U toku je letnji sportsko-obrazovni kamp Čukarica 2024. koji okuplja osnovce uzrasta od 10 do 12 godina. Kakav je program pred njima do početka školske godine, proverava naša Maša. Mašo, na koju aktivnost nas ovog jutra vodiš? Zorane, dobro jutro, želim vama, naravno dobro jutro svim našim gledaocima i dobrodošli ovoga jutra na čas Bubble Futbala. Kao što vidite, ja uživam sa mojim drugarima sa gradske opštine Čukarica, to su naravno deca uzrasta od 10 do 12 godina, naravno imamo i publiku, pa koja je ovoga jutra i tekako koncentrisana. Ja bih voljela da i vi pozdravite sve naše gledaoce i naravno da vam kažemo da su oni nakon zdravo prvog časa veslanja u zmajevim čamcima došli da se oprobaju sve popularnijem sportu kako u svetu, tako i kod nas. Zapravo, propozicije su slične kao kada igramo fudbal, dakle imamo dva protivnička tima, želimo naravno da pobedimo tako što se borimo, ali smo obučeni ove gumene lopte koje nam prekrivaju kako gornji deo tela, pa tako i glavu, a naravno ovo je samo jedna od brojnih sportskih disciplina i aktivnosti u kojima će oni uživati sve do 30. avgusta. I mi se ne damo i dalje se borimo. Ono što je potrebno da znate jeste da su đaci zapravo podeljeni u četiri grupe. Ja se trenutno družim sa trećom grupom koja je na ovom letnjem sportskom obrazovnom kampu Čukarica i dok mi gledamo ovu ozbiljnu utakmicu, ja ću naravno sada razgovarati sa Anom Doduković ispred gradske opštine Čukarica. Izaći ću iz ove gumene lopte i naravno prepustiti ostalim mališanima da oni preuzmu ovaj meč, a kako je sve organizovano i naravno koliko ovo znači đacima sa gradske opštine Čukarica, razgovarat ćemo još jednom sa Anom Doduković. Želimo vam dobro jutro. Dobro jutro, Mašo, dobro jutro svim gledaocima. Evo, ovo je već peta godina kako gradska opština Čukarica tokom letnjeg raspusta organizuje letnji sportsko-obrazovni kamp na Adi Ciganliji. Oduševljenje dece je zaista ogromno i njihovih roditelja i zato smo i rešili da ova aktivnost prosto postane tradicionalna i da pružimo našim mališanima mogućnost da bar jedan deo raspusta dok su u Beogradu provedu na aktivan način, da kvalitetno provedu svoje slobodno vreme, da nauče neke nove sportske veštine, da se oprobaju nekim sportovima koje nikada nisu probali. Svakako će uživati u prirodi. Dok sad njih posmatramo kako uživaju, kako navijaju, ja bih voljela da čujem koje su sve sportske discipline i veštine pred njima, ali naravno razmišljali ste i u tome da se oni nauči nekim drugim disciplinama, kao što je orijenting, kao što je postavljanje šatora. Dakle, za šta vlada i najveće interesovanje? Pa zaista, sve im je zanimljivo, naročito ono što ne mogu da probaju. Jutro počinje u kampu u 8:30, i mališani su ovde do 18:30 časova. Jutro počinje veslanjem u zmajevim čamcima i to zaista većina njih nije imalo nikad priliku da iskusi, a to je dobro da nauče neke prve zaveslaje i možda jednog dana zaveslaju na Adi, na nekom drugom jezeru ili moru, u nekom drugom veslačkom sportu. Zatim, osim brojnih sportskih aktivnosti, kao što vidite, mogu da probaju neke nove, kao što su mačevanje, recimo, to im je dosta onako zanimljivo, ili ovaj bubble futbal, zatim atletika, košarka, odbojka. Osim toga, oni ovde imaju različite kvizove, zato je ovaj, ima ta edukativna strana kampa. Mogu da nauče osnove grčkog jezika, takođe će naučiti neke pesme na grčkom jeziku da pevaju, koje će o samoj završnici kampa i predstaviti roditeljima, bakama i ostalim koji ih posete. Zaista ispunjen dan, a pošto se mi nalazimo ovde u prirodi, mi smo vodili računa o tome da oni nauče i kako da se snalaze u prirodi, kako da postave šator, zatim orijentiring, prosto da nauče mnogobrojne veštine. I sad svi mališani koji nas slušaju i kojima je žao što ovo leto nisu stigli da se prijave, zato što su stigle prijave u enormnom broju, takođe bio je ograničen rok za slanje istih, da li će biti narednog leta, da li nam pripremate i super raspust i tokom zimskih dana? Naravno, bit će i narednog leta, a vodimo računa i da tokom zimskog raspusta mališani imaju aktivnosti. Evo, prošle godine su imali priliku da nauče da klizaju, takođe da skijaju ovde kod nas na Adi Ciganliji na ski simulatoru. Evo, pozvala bih roditelje da prate sajt opštine Čukarica, kao i društvene mreže, Instagram i Facebook. Mi sve te informacije blagovremeno objavljujemo i da prijave deca na vreme. Ali naravno, pripremljeni su i obroci i voda koja nam je itekako potrebna ovim letnjim danima. Naravno, bezbednost je na najvišem nivou. Ovoga jutra upoznali smo i njihove trenere i animatore i naravno sve ljude koji su tu da brinu o bezbednosti. Gospođo Doduković, mnogo vam hvala na svim
informacijama, ja sad moram da porazgovaram sa mojim drugaricama koje su toliko bile nestrpljive da vam se jave. Hoću da čujem u koji ste razred prvo. Ja sam Isidora i sad ću u 7. razred. Ja sam Tara i sad ću u 5. razred. Ja sam Jelena i sad ću u 3. razred. I zbog čega ste se vi prijavili da baš deo leta provedete na letnje sportskom obrazovnom kampu Čukarica 2024. Ja sam čula da je neko pravio i malu reorganizaciju kad je reč o odlasku na more, kako biste bili sa svojim drugarima Nadi Ciganli. Ja sam došla prvenstveno da bi upoznala nove drugare i da se zabavim. I da li si upoznala nove drugare i koliko se zabavljaš? Baš mi je super i upoznala sam dosta drugara. Evo, sa njom sam već 3. godinu zajedno. Znači, vi ste stalan tim i onda samo proširujete vašu sjajnu ekipu i zajednicu. Koji su vam sportovi, sportske discipline najinteresantniji? Koji čas jedva čekate da stigne na red? Pa, meni je najzanimljivije veslanje. Zbog čega? Zbog zmajevog čamca ili si dopada taj sport? Šta je tu najzanimljivije? Ili to što si na vodi? Pa... sve odjedno. Sve kompletno. A tebi? Meni je najbolje ono kad odbojku igramo, košarku, fudbal, sportove to jest. I koliko traje? Imate sastanak u ranim jutarnjim časovima, sastajete se na času veslanja, nakon toga kakav je plan i program? Koliko imate sportskih aktivnosti u jednom danu? Ko će da mi kaže? Imamo 8 aktivnosti, ujutru se nalazimo i u 8:30 krećemo na veslanje. Nakon veslanja dolazimo ovde gde nam je glavno mesto na kome imamo sve aktivnosti. Imamo nekoliko aktivnosti, zatim ide ručak. Posle ručka svaki dan imamo čas grčkog. Nakon toga imamo još par aktivnosti, užinu i idemo da se kupamo na Adi. Šta ste naučili na grčkom da mi kažete? Kalimera, Kalispes, Kalispera, Kalinihta, Gatas. Sjajni ste, ja mislim kad bih ostala duže mi bismo isključivo na grčkom razgovarali. Ako mi se dobro čini, ti si sada igrao bubble futbal, jel tako? Jel smo pobedili ili... Pa, dobro je bilo, iskreno. Jel težak sport? Pa, malo jeste, moraš da gledaš sa svih strana, da te neko ne udari. I da se držiš ravnotežu, to... Ali i vruće sada. Sada je vruće, a vidim da smo mi stvarno nabaždareni, odnosno želimo da pobedimo, a s druge strane da pokažemo kako lepo i kvalitetno možemo da provedemo naše leto. Evo, mi ćemo ovoga jutra razgovarati. Mnogo vam hvala, nismo se još uvek pozdravili sa našim gledocima i dalje smo tu, navijamo i pratimo program. Razgovaramo ovoga jutra i sa Anjom Knjaz ispred Super Raspusta, Knez, koja je ovoga jutra, naravno sa mališanima, ali tu će naravno biti tokom petodnevnih aktivnosti. Volela bih da nas upoznate baš sa ovom aktivnošću bubble futbalom, koliko je popularan u našoj zemlji, jer znamo da je i tekako u svetu. I koliko, kako mališani reaguje? Evo, sad smo čuli našeg drugara. Pre svega, dobro jutro. Pa, kao što znate, bubble futbal je, mislim, kod nas ga ima u mom Super Raspustu i deca ga obožavaju. Nemaju prilike svakodnevno da se susreću sa bubble futbalom, odnosno ovo je pre svega bubble crash, gde se deca sudaraju, pre svega bezbednost je najbitnija kod nas. Deca uđu u loptu, drže se za ručke, kao što možemo da vidimo. I naravno sudaraju se, poenta je da se zabave, da se smeju, da uživaju i da im bude lepo. Mnogo vam hvala na svoj energiji koju ste nam preneli ovoga jutra i što upravo na ovakav način pristupate đacima uzrasta od 10 do 12 godina sa gradske opštine Čukarica. I evo još jedno baš ozbiljno pitanje. Jel može? Da. Ti si se prijavila. Da li ima zaljubljivanja u sportskom kampu? Ja se za sad nisam zaljubila. Za sad, ali ovo je 3. dan, jel tako? Da. Pa imaš još 2 dana. Da se neko zaljubio? Ne, ja nisam ove godine, ali ja sam pre 2. Jel došla simpatija od pre 2 godine ove godine na Super? Ove godine nije, zato što ne može više da dolazi. Jer sad... Starije. Da, starije, ali dobro. Šta ste novo naučili na ovom kampu što do sada niste imali priliku da naučite i kada imate vaše slobodno vrijeme ili možda u školi, jer znam da se brojne veštine ovde stiču? Pa naučio sam da pričam eto nešto na grčkom, ovaj bubble futbol i neke igre, kao verbalne igre što smo juče radili. Kakve su to verbalne igre? To je kao nešto gde samo krene igra, a ti treba da skontaš šta se u toj igri radi. Aha, i koje je konkretno juče bila, jer si ti odmah razumeo? Bila je neka pusto ostrvo gde ti treba da kažeš šta nosiš, a to može ili ne može. Aha.
a onda poenta je bila da možeš da poneseš samo stvari koje počinju na početno slovo od tvog imena. Razumem, me. Pa maštu bi svakako ponela. Evo, me, Maša, mašta, ali da, u pitanju i neke predmete. Sad ćemo možda igramo tu igru dok čekamo da mi uđemo u ove gumene lopte. I evo za sam kraj, da li želite sada zajedno da pozdravimo sve naše gledaoce, da im kažemo kako se provodimo na letnjem edukativnom sportskom kampu Čukarica 2024. Da li se vidimo sledeće godine? Smo čuli od Ane Duduković da će biti program i naredne godine, odnosno narednog leta. Da. Možda će doći simpatija kao publika, kao podrška. Naravno, još jednom ćemo reći na koji način mališani, odnosno đaci, uživaju tokom leta upravo na Adi Ciganliji na otvorenom. Videli ste kako izgleda jedan čas bubble futbala. Svakako ćemo se sastajati još i predstavljati nove sportove, odnosno sportske discipline. A želimo naravno i sve vas da pozovemo na jedno kvalitetno druženje upravo na našem Beogradskom moru i da sledite primer ovih mališana koji žele kreativno i kvalitetno da provedu svoj letnji raspust. Jedan veliki pozdrav i za Zorana i za sve naše gledoce. Kako ćemo na grčkom da kažemo doviđenja? Kalispera! Kalispera! Pozdrav tebi i tvojim drugarima i drugaricama.